Dobro večer, dragi gledatelji, moje ime je Rijad Gvozdena, vi ste pred novim izdanjem emisije Bez teških tema, kao što ste dobro već navikli, svake nedjelje u 20 sati samo na O kanal televiziji pričamo Bez teških tema. A ja sam na početku ovog serijala obećao kako ćemo ugostiti najatraktivnije moguće goste o zemaljske kugle, ali večeras, dragi gledaoci, imamo najatraktivniju od najatraktivnijih. Dame i gospodo, svi u vašim domovima zajedno pozdravimo Tijanu Dapčević. Hoćemo dva put, tri put, pet put, izvolite. Kako si nam, draga Tijana? Dobro, sviđa mi se što se sve dešava na klaviru. Znaš da je to zabranjeno? Zabranjeno? Da, zabranjeno je stavljati bilo što na klavir. A ovo nikako. Pa režio, šta smo to dozvorili? Nikako ne sme ništa da se stavlja na klaviru se samo svira ili na pijanu, kako volite. Reci ti nama, evo, to ćemo za ubuduće upamtiti, poneka sitnica se možda može... Dobro je to, iPad, pa neki CD. Ova savremena. Savremena. Reci nam, kako si putovala? Divno, doletela brzinom svetlosti iz Beograda, tako da mnogo mi je drago što sam tvoj gost. Evo, Lamija nam je otpjevala pjesmu. Kako ti gledaš na ove mlađe kolege i kolegice koji se evo trude? Pa, neki mi je Bog u pomoć. Ne, realno, sad kad smo svedoci hiperprodukcije, kad su ljudi, konzumenti uopšte muzike, navikli na to da se muzika više gleda nego što se sluša, kad su svi navikli na te klikove proklete, i insistiraju na tim klikovima. Koliko ima gledanja, koliko ima klikova, koliko što... Jel ima na Spotify, na Deezeru, jel ima to da se... Znači, više niko nema naviku da kupuje muziku, da ode u magazu i da kupi, brate, CD ili, znaš, nema više te... To se skine i sa YouTube-a i sa interneta. Tako da je mnogo teško sada, mislim, jeste teško u moru tih izvođača praviti karijeru kad smo navikli da se pesme snimaju na... Znaš, ono, nemaju ljudi... držim pažnju ne više od minut i po. Znaš, ne znam da li si provalio i kad odeš negde u neki klub ili, znaš, ono, sve to strofa, refren, cigla, malter, više niko ne sluša muziku. Ko je najveći krivac za to? Ne znam, stvarno ne znam. Ko je najveći krivac? Pa internet. Internet i uopšte, vidiš ti i današnja omladina i uopšte deca, klinci, koji skroluju. To se samo skroluje, sve ovo. Dosadno je, ne više od minut i po. Čak možda i kraće. Znači, pesme sad, nekada su pesme trajale po 4-5 minuta. Bohemska rapsodija traje 7,5 minuta. Znaš, ali to su ozbiljne muzike, to su ozbiljne simfonije, dok si ti slušao muziku, sada muziku gledaš. Ja mislim, pa ko je kriv? Nekako se sve ubrzalo, znaš. Sve ubrzano. Kako gledaš ti sada na ovu hiperprodukciju muzičkih takmičenja? Na svakom sada skoro kanalu imamo takmičenje. Zato što svi misle da je kao super, vi pevate, vama je super. To je divan jedan posao. A imamo sad ovako. Od tačke A do tačke B ti treba kilometara. I sad recimo ti imaš zakazan nastup, kao što se recimo meni desilo pre nekih 20-ak dana, izbor za pesmu Eurovizije, 10 dana u kontinuitetu, svaki dan po dve probe. Znači ti se našminkaš u 11, skinaš šminku u 11. Imaš dve probe na kojima moraš full dress rehearsal, znači kompletno to i obučen i našminka, sve kao što će biti za polufinale. I tako 10 dana i na rovu. I kad se tih 10 dana završe, ti misliš kao, e, super, sad je završilo finale, sad idem na odmor. Jok, baćo. Imaš koncert u Pljevlji, ideš do Crne Gore, otpevaš koncert i vratiš se istu noć, jer preko sutra imaš predstavu u Boru. Kad završiš sa predstavom u Boru, sva sreća, pa prespavaš u Boru, pa onda ideš u Negotin da igraš tu predstavu. Onda se vratiš kući, bukvalno si kao izduvan balon, i onda imaš 24 sata da odmoriš, i onda ideš da pevaš, recimo, lupam u Banja Luku. To se meni desilo. I na rovu. Znači, 20 dana pakla. I to je stalno tako. Jel to sada... Meni, evo, već 27 godina.
Ali super je da pevaš, divno. Sad svi misle kao super je, idem da pevam jer je to divan posao. Još ako mi žiri da, pozitivno. Da ćeš lepše. Jel to sad znači da... I onda se osili, onda se izvođač, kandidat, kako god, pevač, onda se osili, onda je prošao prvi krug, prošao je drugi krug i onda oboli od... od jedne čudne bolesti koja se zove estradizacija. Razumeš? Tako da to je mašta da je oštriti. Imaš ono kad se osile, ali znaš kako je kad padneš onda? Znači tako te zaboli. Tako da treba sve to polako, mic po mic, ne može sve preko noći. Nikako ne može sve preko noći. I uvek kažem da je 1% talenata, 99% radi. Znači moraš stalno da radiš na sebi. Da ne budeš dosadan sebi prvenstveno. Jer ako si sebi dosadan, onda si ga ugasio. Onda šta ćemo sa publikom? Tako da mnogo treba da se bude pažljiv kad se krene u taj... Kad kreneš na ta takmičenja i uopšte da se baviš tim show biznisom. Jer je to... Dobro. Bara puna krokodila. Pa ko ispliva... Pa to ti kažeš. A da se mi vratimo malo na početak. Dakle, negde 2002. godine, pjesma... 2000. Druge. Druge, da. Pjesma Negativ. A tako zapravo i počinje karijera. Ili ne pak? Ne. Ne, ampak počela je 2000. A 2001. sam se pojavila na festivalu Sunčane skale sa pesmom Srpski vuk. I tu je sve počelo, moj prvi album. A 2002. je Negativ. Jeste, tu si u pravu, tu si pogodio. A molim vas, lijepo. Da, da. Negativ, gde sam pobedila na tim Sunčanim skalama. I pesma je, nećeš verovati, ostala da živi evo do dana današnjeg. 20 godina i kad je otpevaš i kad je pustiš na radiju kao da je snimljena juče. Ja neću sada da sad pretjerujem nešto, ali meni se jako dopada video, odnosno spot za tu pjesmu. Za Negativ? To sam ja snimala. Svojom kamericom. Ozbiljno. Malo Milan, malo ja. Malo ćemo ga ovdje zapravo i pogledati. Ajde. Ta atmosfera, svi su u transu, svi plešu. A čekaj, da li pričamo o istom... Da, dobro. Ja zovem turistički spot. Ne znam da li si provalio da ima dosta slika iz Atine, sa Santorinija, pa sa nekih mojih nastupa. Mešano mesto. Ovo je Atina. Ovo je disko kugla. Ovo je sve Atina. Viš to Milana, ja snimala sve. Svaka čast. Znači imamo i... Pa to ti kažem. Viš, tu nismo obraćali pažnju, tu snimam razne neke brendove. Znaš? Evo ga, Mila. Je li ovo tvoje prvo zapravo iskustvo sa snimanjem bilo još? Pa jeste, mislim, imala sam ja pre ovog spota. Ovo je koncert u Novom Sadu, u jednom klubu, da. Tek se pojavila. Jeste prvo iskustvo ja kao direktor, kao direktor. Da, naravno, kao direktor, ali gledajući sada ovaj spot, nekako imam osjećaj da je Raja bila prije puno opuštenija. Jeste zato što su navikli da slušaju muziku. Da. Potpuno druga kao naš. I razumeš šta izvođaš peva. Sad ti treba Google Translate da bi znao o čemu ljudi pevaju. Zapravo, ti si neko ko u svaku pjesmu unese emociju. Da li je moguće pjevati bez emocije? Pa nemoguće. Mislim, nikad ne... Kad pevaš muziku, onda je nemoguće bilo šta raditi bez emocija. Mislim, ne samo muzika. Evo, ti si glumac. Aj, ti si glumica. Pa dobro, ali zamisli da ti sad odeš i igraš predstavu i nema emocije, bez emocija. A je li moguće? Pa nemoguće. Mislim, nemoguće je. Ako izađeš i igraš predstavu, pa tu provali, ovaj u prvom redu odmah te provali. Ne možda lažeš, bre. Apsolutno, a šta znači ono kad dođe neko i kaže, e, ona iz duše pjeva? Nećeš verovati, pre, pa ima sad već sigurno 15 godina,
Jedan kompozitor, neću ga imenovati, me je pozvao i bio u fazonu, ja imam pesmu, ja hoću da ti otpevaš tu pesmu, ali mora da bude sa emocijama. Pa rekao, ja, nemoj pogrešno me razumeš, ali ja stvarno ne znam drugačije. Ne, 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 ne. Ima dosta pesama koje ti si tako... Kako? Aha, okej, dobro. Možem da snimimo, nikakav problem. Okej. I uđem ja u gluvu sobu, otpevam jednom. Nema, nema emocije, ne verujem ti ništa. Šta? Ne verujem ti ništa. Ja sam, ja uvek kad, i, da li kad izlazim na scenu da igram predstavu, da li kad izlazim na scenu da pevam, ja ego ostavim negde. Jer je ego, ego je devil as himself, znači sam đavo. I on može da te upropasti. U mnogo slučajeva se dešavalo da u svom bliskom okruženju vidim ljude i viđam ljude koji ego ih upropaštava. Ja uvek ostavim ego po strani. Okej, uđem ja nazad u gluvu sobu, otpevam još jedan take. A inače sam od onih pevača, dokle god imate kućine u čaši, znači ako je puno dovde, dok ja to ne popijem, da li je viski, da li je rakija, da li je vino, da li je voda, znaš, nebitno. Dokle god ima tu tečnosti, ja ću da pevam u gluvoj sobi. Kad prestane, kad nestane tečnosti, ja sam svoj deo odradila. Da, ostavila sam srce na terenu. Ne verujem ti ništa. Četvrti take. Ništa ja tebi ne. Dobro, rekao, gospodine, ćeš li mi ja funkcionišem kao glumci na rediteljsku indikaciju, samo mi daj šta ti fali tu, šta ja treba da uradim da... Pa pevaš bez emocija. Dobro, rekao. Divno smo se družili. Koliko smo već zajedno ovde u studiju, 5 sati. Bilo mi je drago. Živeli. Možda sam ja napravila grešku. Tu pesmu je neko 16. snimio, naravno nikad nije prošla, jer isto se mnogo emocija otpevana. Kako da... Ali, možda i moj ego proradi u tom trenutku, ali ne možeš ti kad... A vidiš da svi ostali u studiju i ostala dva producenta i čovek koji je pisao tekst su u čudu zašto on meni to govori. Je li to zato što je čuo negdje neku izvodbu koja ga je drugačije dirala? I don't know, ali, znaš... A kako danas, evo, sad si ti spomenula to, sve je na touch, scrollaju djeca, sve je brzina, kratko, kako uopšte, pa onda, da li emocije uopšte postoje? Pa postoje zato što treba na njima da se radi još kad si mali. Znači, ako se baviš svojim detetom, jer svako dete se rađa normalno, prirodno, sa emocijom, sa puno ljubavi. Mislim, to je sastavni deo života svih ljudi, mislim, a pogotovo dece u malom uzrastu. Znači, treba se baviti sa decom. E sad je problem što živimo, nije to samo u zemlji gde ja živim i region. Znači, na globalnom nivou je sve postalo brzo i sistem je kriv zato što, recimo, ti roditelji moraju da rade dva posla istovremeno i onda nemaju vremena za svoju decu. Je to najveći razlog? Apsolutno najveći razlog. Morate se baviti decom. Znači, ludim kad vidim decu od 3 godine koji znaju bolje od mene i da zaključa i da otključa telefon i da ode na YouTube i da... Znači, ludim. Zašto se? Iz kože izlazim. Jer je majka poludela jer je to 4. sat sa njenim detetom, a čeka je gomila nekih obaveza, treba da odgovori na 17 mailova kad dođe kući i sad ima ona sat vremena da popije tu kafu sa njenom drugaricom i dala je detetu telefon jer... Znaš, bavite se s decom da bi se njihove sinapse razvijale, da bi im se ljubav razvijala, da bi im se emocije razvijale, čitajte im knjige, pevajte im pesme, vodite ih u pozorište. Ostavite te telefone. Je li danas trend zapravo biti bez emocije? Pa ne. Ne. Ne, ću se složiti s tobom. Dobro. Da je trend, da je to u trendu. Pa ne, mislim... da, sada spomenula jednu jako bitnu stvar, a to je da stvarno roditelji vrlo često rješavaju problem uzmeti tablet, da, igraju svoju igricu, ali...
to možemo primijetiti u društvu. Danas desetak ljudi sjedi za stolom u kafiću. Niko ne komunicira. Da, svi drže. Znam, znam, druže se. Da, ja obično volim. Pa to se dešava i nama, mislim, i mojoj ekipici. Znaš, ono, sednemo u kafiću i ustanovimo da svi gledamo televizor. Ne traje to više od 2-3 minuta. Zašto? Zato što se uvek nađe neko. E, što se lepo družimo. I onda smo se dogovorili, recimo, moje drugarice u Beogradu, kad odemo negde, da li ručak, da li kafa, da li sve jedno, ostavimo na 100 telefone, ovako poređamo, napravimo brdašce. I ko se prva, koja se prva javi ili odgovori na poruku, plaća celu turu. Da li se jelo, da li se pilo, nebitno. I onda komuniciramo. Mora tako. Recimo, u mojoj kući postoji pravilo, kad se uđe u kuću, postoji jedna košarica na šankiću, tu se ostavljaju ključevi i telefoni. Jer ti si ostavio posao kad si ušao u kuću. Gledamo film, čitamo knjige, Vuk uči, normalno ide u školu, 7. razred, mora da uči. Ili vežba klavir, kad se seti. Ili se gleda neki film, komunicira, jede se ručak. Komuniciramo, delimo, razmenjujemo emocije. Razumeš? Tako da opet se vraćamo na ono da sve dolazi iz kuće. Da, da, malo čas. Tako da se neću složiti s tobom da je bez emocija, život bez emocija u trendu, ne. Ne mogu da se složim. Dobro, naravno. Evo, malo čas sam pitao, ne znam koliko sam dala odgovor na to, kad neko kaže ona stvarno pjeva iz duše. Ne umem drugačije. Ili on, šta je... Pa, ja volim da kažem da ti ljudi koji... mislim, svaki izvođač, nebitno da li je to pevač, nebitno da li je to instrumentalista, da li je to pijanista, da li je to čelista, da li je to violinista, nebitno. Znači, ta duša je sastavni deo bića svakog umetnika. Mislim, ne možeš bez toga. Jednostavno je... Ništa nisi uradio ako... Mislim, svi imamo dušu. Samo što smo malo zaboravili na tu dušu. Sve se svelo na materijalno, znaš. Evo, da recimo, izvini što te prekidam, konkretno, Ana Đurić, u narodu poznatija kao Konstrakta, žena koja će nas predstavljati, izvođač koji će nas predstavljati ove godine u Srbiju na pesmi Eurovizije, konkretno baš priča na tu temu. Jer smo se svi usredsredili na to koja li je tajna zdrave kose Meghan Markle. Svi težimo ka tome da imamo zdravu kosu, zdrave zube, da budemo mršavi, zategnuti. Znaš, in corpore sano na latinskom znači u zdravom telu. Niko ne pominje duh, niko ne pominje dušu, niko ne pominje um. Znači, taj tekst koji je Konstrakta napisala je mnogo slojevit. Ima taj moment na kraju na latinskom gde ona nabraja tužna duša u zdravom telu, uništena duša u zdravom telu, bolesna duša u zdravom telu. Razumeš? Tako da analizirala sam taj tekst dosta i ustanovila da se... da umetnica koja mora biti zdrava... Mora li biti? Mora biti duša zdrava, Jarane. Ne samo fizičko zdravlje. Mora duša biti zdrava. Mora i mora da se radi konstantno na tome. Da imaš kontakt sa svojom iskonskom dušom svaki dan po 27 sati. Te ja, sve te ljude koji se bave umetnošću, divim im se do imbecilnosti. Jer biti umetnik u današnje vreme je mnogo težak posao. Jer se sve svelo na materijalno. Znaš, niko ne priča o duši. A i ti ljudi koji pevaju, što kaže ti iz duše, oni su taknuti od Boga. Da, da, da. Znaš? Mnogi kolege, evo, neki su se i... takmičili na Beoviziji, nisu baš zadovoljni. Na izboru za pesmu, na izboru, da. Na izboru za pesmu. Beovizija je sasvim drugi festival. Na izboru, nisu zadovoljni izboru. Jeste ovo emisija bez teških tema, ali ja, mene zaista zanima šta ti lično misliš o tom. Ja mislim da je dobro što je Konstrakta
pobedila. I dobro je što je za nepunih 16 sati, ona je za 16 sati postala viralna, ne samo u Srbiji, nego u celom regionu i u celoj Evropi. Znači, ona je trenutno u 30 zemalja u trendingu. Jer je, jer upravo priča o tome, o čemu ti razgovaramo posljednjih 20 minuta. I dobro je da se priča o tome, da se priča o duši, da se priča o mentalnom zdravlju. Niko ne priča o mentalnom zdravlju. Šta je glavna karakteristika što je ta pjesma, taj nastup toliko nekako odjeknulo? Odjeknulo je zato što su ljudi koji inače ne gledaju izbor za pesmu u Euroviziji, ljudi koji inače ne bi se uhvatili nikada za telefon da glasaju za nekog izvođača, kao na primjer moj muž, koji je pratio iz dnevnog boravka izbor za pesmu Eurovizije, koji mi je poslao SMS da mi u finalu kaže za koga je glasao. Rekao, Milane, ja sam pevala peta, a Konstrakta je pevala 18. Da, ja sam glasao za Konstraktu. Privukla je pažnju, priča se o tome. Mnogi su nezadovoljni. Recimo, ja sam na početku, kad je krenulo takmičenje, bila sam na dva, što bi Makedonci rekli, na dva uma. Da li Sara, koja je moje dete, divno moje dete, jedno beskreno, harizmatično i talentovano dete koje baš uspešno grabi ka vrhu i gazi, ali jedna divna, jedna dušica koja je izuzetno ranjiva. Bila sam na dva uma, da li Sara ili Konstrakt. Konstrakta mi od samog starta mi je privukla pažnju, još dok nije krenulo takmičenje, kad smo mi izvođači dobili ostale pesme na slušanje. Mi dobro znamo da si ti zapravo sa majčine strane Bosanka. Hercegovka. Ja. Yeah. Why not Bosanka? Može Bosanka. Ja sam začeta u Sarajevu. Pa lipo. E pa, budući da si da. U Sarajevu začeta, možda ne bi bilo loše ako se sjećaš sada nekog vica. Ne mora biti Mujo i Haso. Nešto. Jao, zašto mi ovo nisi rekao na početku, čoveče, dok nismo još... Ne mogu sad da se setim. Nema šanse. Šanse nema da se setim. Nema kaki. Nema, ne. E, recimo, napili se Mujo i Haso. Vidiš da je. Sad sam se setila. Napili se Mujo i Haso. I sad Mujo, mrtav Jampi. Kako sad iz ovog bureta da usipa u flašu, uzima ono, stavlja ono crevo i ono kreće. Glup, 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 glup. Pa ko to meni guće? Ko to meni viće? Glup, glup, glup. Nešto u tom fazonu. Ali ne mogu da se setim. Stvarno ne mogu da se setim, druga. Mogu si da me obavestiš da smislim nešto. Da se setim nečega. Evo, ja što je brzinski jedan. Ajde. Vjerovatno će mi izrežije poslije to, ali sad mi pade na pamet. Rat. Negdje gore na Trebeviću, rovovi. Dobro. I sada jedan vojnik armije BiH hoda onim rovom, traži grančice ovo ono da naloži vatru malo da se ugriju. Ide on, ide u jednom trenutku ovako podigne glavu iz rova i... Osam ovako naoružani ljudi do zuba gledaju u njega. Šta to radiš, junačino? Kaže on, pa ništa, evo malo kaj grančica da se ugrijemo hladno. Pa znaš ti kaj, ko smo mi? Pa kaže, uz Allahovu pomoć skrivena kamera. Tijena, bila si na raznim takmičenjima, razni festivali, pa evo i Eurosong. Šta je zapravo recept za uspjeh na tim takmičenjima? Ne samo na tim takmičenjima. Mislim, inače, recept za uspjeh je da, to ja stalno ponavljam svim ovim mladim naraštajima i ljudima koji počinju da se bave s ovim poslom, da uvek ostanu svoji, da čvrsto stoje na nogama, da znaju šta hoće i da ne dozvoljavaju da im neke čike i tete govore da nije to za tebe, ja mislim da ne. Znači, slušaj svoje srce uvek. I samo cepaj. Cepaj napred. Cepaj krupnim koracima napred, ali mnogo je bitno
da ostaneš svoj. Tako da je to apsolutno recept za uspeh da bi se održao uopšte u show biznisu. A što se tiče takmičenja, pa ne znam. Jedini uspeh možeš da postigneš ako to sve shvatiš kao zabavu. Znači, idem da se zabavljam. Bez neke pretjerane. Ne. Ako imaš pritiske, što sa strane, što od porodice, što ništa nećeš uraditi. Idem, brate, da se zabavljam, da se zabavim, da budem na sceni. Meni kad kažu, je li lepše da pevate ili da glumite? Ba, brate, samo da sam na sceni. Samo da, jer ja kad sam na sceni, ja sam živa. Predstavljala si Makedoniju 2014. Tako je, sa pjesmom Do neba. Da, mislim, pjesma do se neba. Zove Do neba. Do neba, ali... To the sky, da. Može i Do neba. Može znači i Do neba. Da. Zašto Do neba dobra streba. Daj si dobra bajke, baš si ono, znaš, ono kao... Reci mi, Tijana, zašto svi teže i žele da nastupaju na Eurosu? Pa to je, znaš kako, to je za jednog izvođača kruna neke karijere, nešto što si, kako bi ti rekla, to je, ti ne predstavljaš samo sebe, tu pesmu koju pevaš i ti predstavljaš zemlju, mislim, iz koje si, odakle dolaziš. Znači, to je velika odgovornost. To je, znaš kako, ja volim da kažem, ja sam imala sreću da sam nastupala u Danskoj, u Kopenhagenu, koji je najskuplji grad na svetu, ne znam da li znaš tu priču. O da, ustaneš ujutru, uzmeš vazduha i neko ti kaže, daj 500 evra, odmah, 500 evra. Odeš u kafić, može kafa, 200 evra, razumeš? Može vam stolica jedna, može. Ali su na nas, inače kad se ode na Euroviziju, izvođač je mali bog. Znači, takav tretman nigde nema. Ima samo tamo. Svaki izvođač. To su tonske probe, to in-ear monitoring, to traje. To je divno jedno iskustvo. A u isto vreme i stresno iskustvo. Znači, svi hoće da idu na Euroviziju, a nemaju pojma šta ih čeka. To sam baš i konstrakti rekla kad sam je čestitala, čule smo se sutradan. Rekao, srećno ti bilo, rekao, Ana, ne znam da li znaš da do 20. maja sada nećeš imati život. Apsolutno uopšte. Znači, zaboravi. Zaboravi na život koji si imala do sada. Do 20. maja. Do 20. maja kad se sve ne završi. Znači, kad se Eurovizija ne završi. Sve zavisi kakav će biti ishod. Kako je uopšte došlo do toga da ti predstavljaš Makedoniju? Tako što je javni servis Makedonije mene pozvao i ponudio mi nešto što nisam mogla da odbijem. Sećam se, to je bio decembar. Izjavili su mi se i oni su odlučili bili. Oni su mene samo zvali da mi saopšte da sam ja odabrana od javnog servisa, da ja predstavljam svoju zemlju. Je li bila jedna pjesma, ali ste imala više pa se obiralo? Ne. Tu je krenula potraga za najboljom pesmom. I ja sam mislila da je to najbolja pesma. Ko je pisao Do neba? Darko Dimitrov. Darko Dimitrov koji je pisao i Negativ, i Kao da, i Ne daj, i razne neke pesme sa kojim smo 2001. sa mog albuma prvog napravili revoluciju. Znači, Darko je trenutno... Mnogi tvrde, mada se ja ne slažem s tim, ja mislim da je Maher Sarihodžić najbolji producent i najbolji muzičar trenutno koji region i poseduje, a i šire. Ali Darko je neko ko se bavi hiperprodukcijom. I Darko i ja smo 2001. stvarno napravili veliku revoluciju u Srbiji. Ja sam imala neki, ne znam, neko mišljenje da bi on trebao da bude taj koji će raditi pesmu 2014. Do neba. I eto, to je to. Ali imam veliki stres. Veliki stres. A u isto vreme i veliko iskustvo da ti... Čarobno iskustvo da ti odgovorim na pitanje zašto svaki izvođač teži ka tome da nekad predstavlja svoju zemlju. Jer je to nešto najdivnije što može da se desi jednom
izvođaču, predstavljaš svoju zemlju. Gde ćeš lepše? Ispred si svoje zemlje. To je isto kao u sportu. Da, da. Znaš? Može se mjeriti sa... Kako ne? I te kako? A tebi uopšte nisu strani ovi umjetnički, jel tako, performansi, vi ste rekao bih, vi ste jako dobra glumica, to se priča ovdje. Pa da bi, ko znaš, ja mogu sve da radim. Što smo zapravo mogli vidjeti ne tako davno, kada si poslala jednu poruku, sve je isto... Samo ništa nije. Samo ništa nije. Samo njega nema. Da. Pa nisam skoro, boga mi, to je 2005. Boga mi tvoje, eto, ja neki dan, opet slušam. 17 godina. A... Koga tu? Koliko? Čekaj! Od 2005. do 2005. Ja se sjećam, da, bio sam srednja škola. Ja mislim... Ja sam imala 15. Da. Nisi nemoguće. Deca, that's possible. Šta nam to u stvari nedostaje? Šta nam je to poručila naša draga Tijana? Nisam ja sam samo izvođač radova. Ja sam samo izvođač radova, to treba pitaš Dragana Brajovića koji je pisao tu pesmu. Jel nam nedostaje? Pa, to je problem sa ljudima koji žive u regionu. Znaš, jest, to je problem. Jer stalno nešto kukamo za nekom prošlošću. A bojimo se budućnosti. Strepimo od toga što će se desiti sutra. Nema, brale, ni juče, ni sutra, ima samo sad. Ima samo danas. E, to je problem. To što se desilo, desilo se, bilo nekad, sad se pripoveda. Pričaju naši roditelji, je, brale, kad sam imao crveni pas. Spavalo sam. Pa sam mogao da idem svugde, pa sam išao na kafu u Dubrovnik, pa sam, znaš, bilo lepo, mogu se da spavaš gde hoćeš, sad ne možeš dete da pustiš ispred zgrade, strepiš da li će se vrati. Strahovi su najveći čovekov neprijatelj, ali nećemo... O teškim temama, jer je ovo bez teških tema. Da, svakako da bi se štio. A jesi li ti jugonostalgičan? Sve je isto, samo njega nema se desilo u trenutku kad je i Brega okupio ponovo dugme. Nikome poznatih razloga. Verovatno zato što je ta muzika nekome nedostajala u tom trenutku, možda verovatno Goranu Bregoviću. I hvala mu na tome što ih je ponovo okupio. U istom trenutku se desila neka žal za onom zemljom koja, nažalost, više ne postoji. Koja se sada zove region. Znaš. I verovatno iz tog razloga su ljudi zavoleli pesmu i vole i dan danas. Sačekao sam da završiš ti na svoj... Izlaganje. Ali također želim da vas pitam, da te pitam, jesi li ti jugonostalgičar? Pa znaš šta, ja sam... Jugonostalgična. Ja sam... rođena u jedno divno vreme. Mislim, svako vreme nosi neku svoju divnoću. Znaš, meni je i sada lepo. Bilo mi je lepo i tada. A i sada mi je lepo. Znači, narihtaš se tako sve do glave. Znaš, kad konačno imaš kontakt sa svojom iskonskom dušom u nekom trenutku, kad naučiš, jer si to uči, kad naučiš da se štitiš, da štitiš svoju auru od raznih nekih stranih tela, naučiš to. Tako da svako vreme nosi svoju neku divnoću. Ja sam bila... Teško napravi taj obruž da se zaštiti čovjek. Nije uopšte teško, to se lepo nauči sve. To se sve lepo nauči. Tako da je bila, jeste tada bila divnoćica da ideš u Grčku, u šoping. Možeš i sad. Da ideš u Dubrovnik na kafu. Možeš i sad. Možeš? A tako je. Ko može, može. Pa to ti kažem. Mislim, može, nađeš ti, nađeš neki modus, nađeš neki matriks da, znaš. Ali svaku, nisam nešto preterano nostalgična jer sam naučila tokom godina da nema juče, nema sutra, ima samo sad. Pošto je samo sada, ja želim sada da ti ispričam još jedan vic. Ajde, molim, ja ne mogu da se setim, lupam glavom. Možda će te probuditi negdje ovaj Mujo. Seti se, do mene. Ajde. Mujo i Suljo nosili su neki ekstremno teški... A zašto Suljo? Zašto je Has? Rijadi i... Eto, Muradi. Rijadi i Derva, reditelj. Evo, Derva, pozdravljam. Nosili su ekstremno težak šporet...
trebalo se da ga dignu na 10. sprat zgrade. Dobro. I nose, oni nose i dođu na 8. sprat i kaže reditelj Derva Rijadu, Rijade, kaže, imam dvije vijesti, jedna je dobra, jedna je loša. Koju ćeš prvo? Rekao, daj mi prvo dobru. Kaže, ostalo su nam još samo dva kata. Pa koja je loša? Kaže, pogriješili smo zgradu. Užas. Užas. E ovako, Tijana, mi imamo sada jednu anketu. Da, ja sam zamolio ovu ekipu ovdje za kameru da obiđu malo gradove u Bosnu. Da pitaju malo o tebi i da pitaju o tetki koja se nikad... Još se nije udala. Jebla sliku. Pa evo da pogledamo. Još se nije udala, a kaće ne znamo. Šta se dešava sa Dimom Matrema? Znate li ko je Tijana Dapčević? Ne znam. E pa ti znaš da si Bosanka, ja nisam. Kako da ne znam, pjevačica. Jako fina pjevačica i koja dobro pjeva. Pa poznajem naravno Tijana Dapčević, izvrsna pjevačica, velike vokalne sposobnosti, hitova, ima izvrstan muzičar i pjevač. Znam pjevačica. Znam da je zgodna i da negdje gore u Beogradu, Srbiji živi drama. A, ona fina, sve najbolje. Baš mi se sviđa frizura posebno. Pa vrlo interesantna osoba. Plavuša, ona malo visoka, jel? Tijana Dapčević. Kako bi izgledala vaša zemlja snova? O, stara Jugoslavija. A vaša? Isto, bitno. Isto. Ništa ljepše od te zemlje nije bilo. Nikad neće biti. Nikada. To zapamti za vijeke vijekova. A kako bi izgledala vaša zemlja snova? Pa, Bosna. Jedna jedina. Pa, moja zemlja snova, barem kad je u pitanju, naravno, moja zemlja Bosna, je sigurno mir, sloga, poštovanje drugoga, drugačijega i tako dalje. To je otprilike zdravlje i to je najvažnije, ništa drugo nije bitno. Pa vjerovatno Bosna ne bi, pošto nije najbolje stanje. Oni moguće obećana zemlja Njemačka. Samo da bude mir i ništa drugo. Da bude zdravlje i to je to. Moja zemlja snova. Ja sam provela u Njemačkoj 45 godina. To je moja zemlja snova. Ja, penziju zaradila. Pa bila bi zemlja snova, kao što i Tijana kaže. Bilo bi sve najljepše. Kako bi izgledala vaša zemlja snova? Zemlja snova bivša Jugoslavija. Po ovoj anketi divni zapravo... ljudi. A, i volete ljudi, ali ono što možemo još zaključiti... Zapravo... To je mnogo, to nije dobro. Tijena... To nije dobro kad se svi vole, znaš? Zgodna pjevačica. Da. Zgodna pjevačica. Hvala lepo. I kako ti komentiraš naše ovaj narod? Pa to je to apropo priče da ljudi žive u prošlosti. Znaš, recimo moja zemlja snova je zemlja gde sam rodila svog sina, gde sam upoznala svog muža, gde živim. Moja zemlja snova može da bude i Bosna i Hercegovina. Jer sam začeta u Sarajevu. Bujru? Kako bi ti rekla. Pa to ti kažem ja... Da, naravno. Inače, se moji prijatelji iz Skoplja i iz Beograda, svaki put kada idem ja na odmor. Gde ćeš? Ideš na Maldive, Dubaji, gde ćeš? Ne, idem u Sarajevo. Ja dođem, brate, u Sarajevo po 5 dana da se odmorim. Imam takvu fenomenalnu ekipicu, ne majke mi. Da. Imam super ekipicu ovde u Sarajevu. I onda se stvarno odmorim. Juče me sestra zove i kaže, gde si ti otišla, majke ti? U Sarajevo. Koliko? Oko 5 dana. 5 dana u Sarajevo, zašto? Gde se odmorim? Što nisi došla u Skoplje? Pa rekao, u Skoplju ne mogu se odmoriti. U Skoplju mi svi visite na glavi. A ovdje, znaš, mogu da se opustim. Stvarno imam divnu ekipu i volim mnogo često da dođem u ofu, da se zavučem u mišiju rupu, da se nikome ne javim. Ali eto, vi ste me namirisali da dolazim. Da, ja evo ne znam, dugi niz godina mi nemamo predstavnika na Euroviziji. Što je mnogo veliki gubitak i veliko... Stvarno minus jedan veliki. Zato što je Bosna... Znaš ono, kroz Srbiju ne igraj, nadigraćete, kroz Bosnu ne pevaj, nadpevaćete. A kroz Makedoniju ne možeš ni da igraš ni da pevaš. Mnogo veliki propust i mnogo strašna jedna stvar što se Bosna i Hercegovina ne takmiči na Euroviziji. Mislim, znaš šta, iz ove perspektive Eurovizija više nije ono što je bila. Eurovizija je bila
fenomenalna do neke 90. godine kad je pobedio Toto Coutinho sa United, United Europe. I onda je nešto se desilo. Nešto se desilo. Znači, izvođači iz godine u godinu sve gori i gori i pobednici. Ovaj, dešava se neko iznenađenje s vremena na vreme. Ovaj, ali mnogo veliki propust što se Bosna i Hercegovina ne takmiči. Mislim, toliko divnih izvođača, toliko divnih da. Pevača. I to, uvek ste bili u vrhu. Da, je, da. Uvek. Da, I, kad da, je, da, da, I kad je Marija Šestić da. Bila i kad je Regina bila, da. Kad je Hari sa Lejlom bio, bio je drugi. Znači, Maja, Sar, isto. Uvek uđete u finale. Ima. I uvek budete u top 10. Ima li na Euroviziji štela, štimanja nekih? Ne znam. Dobro. Ne znam, stvarno je dobro. Nećemo o teškim temama. Treba neki da se bira bi ovdje jedan sjajan stručnjak futbalski, ovaj, pa sam ga pitao, ima li štimanja? On kaže, sve je danas naštimano, futbal nije što je nekad bio. A jel? Da, a Tijena, ovaj, da se zapravo sad malo poistovjetim sa tvojom ovaj, glumačkom stranom, koliko je ona utiče na... koliko je utjecala zapravo na tvoju ovaj pjevačku karijeru? Glumačka strana? Da. Koliko je to utjecalo na jednu, evo ko što reče naš narod, zgodnu pjevačicu? Znaš kako, ovaj... ja sam, otkad znam za sebe, ja sam, inače, sam dete muzičara. Sarajevskih studenata. A... neko ko se počeo, ko je počeo da se bavi muzikom još dok je bio u maminom stomaku. Neko ko je odrastao u pozorištu. Logično je bilo da se bavi muzikom jer kažu da sam talentovana. Ok. Sve do jednog trenutka dok imala sam 20 godina, kad sam igrala u predstavi kod moje drugarice, i dan danas mi je drugarica, Nataša Poplavska, inače poznata u regionu pozorišna rediteljka, koja je radila svoj diplomski ispit, konkretno Bunjuelovog Hamleta, gde je pozvala mene da ja budem deo predstave, gde sam igrala Leticiju, inače priviđenje Hamletova. I partner mi je bio instrument, čelo. Jer sam tada u tom trenutku student na muzičkoj akademiji, najnagrađivaniji čelista u onoj bivšoj Jugoslaviji i tako dalje. Tako bliže, nebitno da ne duljim. I zarazim se sa glumom, družeći se sa glumcima, rediteljima, pozorište, dramsko pozorište. Ja samo preko noći dođem kući i kažem ocu mom, ja neću više da se bavim muzikom. Ovako sam sela na klavir kući, ja sedi, ja više neću da budem muzičar. A tata ovako, ti stvarno? Neću, rekao, ja hoću sutra da budem glumica. Stvarno? Kako da budeš glumica? Pa hoću da se prebacim sa fakulteta muzičkih umetnosti na fakultet dramskih umetnosti. Spremila sam sve. I monolog, i recitaciju, i pesmicu se spremila. Ja znam šta ću i ja hoću da se prebacim. Znam ko uzima klasu ove godine. Profesor Vladimir Milčin na fakultetu dramskih umetnosti u Skoplju. I spremila sam ja i monolog Blanche Dubois, tramvaj zvani Želja. Sve sam ja spremna. I ja hoću da budem, od sutra sam glumica, ne bavim se više muzikom. I tata odigra utakmicu veka. Kaže, dobro, nikakav problem. Hoćeš da se prebaciš na fakultet? Da. Sutra, sutra. E, kaže, sutra ćeš lepo da odeš na FMU, na Fakultet muzičkih umetnosti, kod Vase, da uzmeš kod referenta za studentska pitanja, da uzmeš sva dokumenta i imaš ugovoren sastanak sa dekanom Fakulteta dramskih umetnosti sutra u podne. Da odneseš dokumenta, da se prebaciš i da vidiš šta ti treba za... Hvala ti, tata. Međutim, tata je odigrao utakmicu decenije veka. On se javio dekanu, tadašnji dekan je bio Slobodan Unkovski, profesor pozorišne režije na Fakultetu dramskih umetnosti. I rekao mu, od sutra ti dolazi Tijana u 12 sati, hoće se prebaci, gledaj kako znaš i umeš da odgovoriš od te ideje. I nikada neću zaboraviti te reči Slobodana Unkovskog.
Kaže, možeš da pričaš na jednom jeziku na kom pričamo, svugde ćete u svetu razumeti na tom jeziku, a zove se muzika. Ne treba tebi akademija. Si rođena glumica, gledao sam te kod Nataše Poplavske u predstavi, a gledao sam te, kaže, kod Siniše Eftimova. Isto si igrala, imala si malu, ne treba tebi akademija. Ti si bre rođena glumica. Završi, kaže, tu muzičku akademiju, možeš da se nikakav problem za... Kad treba da diplomiraš, ako za dve godine? Eto, za dve godine novu klasu uzima ta i ta profesorica, zašto da ne? Ali ja mislim da ti ne treba akademija. Ti si bre rođena glumica. Završi, kaže, akademiju, ti si bre muzičar. O čemu pričamo mi? Možda budeš i muzičar i glumica. Možda i da glumiš i da pevaš i da sviraš sve. Capa, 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 ja ga. Stvarno? Okej. Okay. Prespavam ja. Sutradan dođem kući i kaže, tata, evo dokumenti. Ja sam odlučila, neću da batalim muziku, ipak ću ja da, naravno, te godine budem poslata od strane Fakulteta muzičkih umetnosti kao jedan od talentovanijih instrumentalista iz svih tih klasa, zajedno sa još dvoje mojih kolega u Leipzig. Bili smo gosti u jednom simfonijskom orkestru, omladinskom simfonijskom orkestru. I onda je, znaš, druga priča kad odeš negde kad se svičuješ, pa odeš, pa kreneš da sviraš sve i svija. Ja sam za tri meseca odsvirala sve moguće što postoji od simfonijske muzike, što je ikada iko napisao, od Beethovena preko Čajkovskog, Wagnera, Pendereckog, svašta, ne, Rahmanjinova, Mozarta, Vivaldija. Tako da sam, eto, prespavala i hvala tati što je otigrao utakmicu. I hvala divnom dekanu koji je tako lijepo obavio razgovor sa tobom. Tijana u pozorištu, Tijana na TV seriji, Tijana pjeva, Tijana je sjajna u imitacijama. To smo mogli vidjeti u spotu za pjesmu Sve išće, samo njega nema. Tijana, otkud u svemu tome poljoprivreda? A pa ne, ja se samo slikam i trepćem. Really? Da, da, da. Ja se samo slikam i trepćem i govorim da sam vlasnica plantaže oraha, a Milan obavlja sve druge poslove, ali ja se samo slikam i trepćem. Odakle taj orah? Koji je to orah? Pa, znači, ja se razumem kao Mara... u krivi možda. E, tako. Tako da znam samo da je u pitanju 3850 sadnica koje se nalaze u Somboru, na našoj zemlji. Gde je Milan radio istraživanja neposredno pre te sadnje, se tako kaže, je dobro jedno tri godine, je istraživao šta je najbolje da se zasadi. Prvo smo mislili borovnice, ne, to ima mnogo posla, protivgradna odbrana, ne, to je mnogo para. Onda lešnike, pa dobro, lešnici su dobri, ali onda za 10 godina moraš sve da sečeš, pa opet je ovo na novo. Onda ne lavanda, šta lavanda, gde će lavanda pored kanala? Ne, orah. Orah, Chandler orah. Kupili smo turaka sadnice. Čuveni Chandler, slatki orah, krupni. I seća se kad su Turci došli da, iz Istanbula da vide koja je zemlja, samo su rekli kao fenomenalna zemlja, a klasa, ovo će da rađa samo tako, jer orah kad zasadiš, miran si 100 godina. Samo treseš posle. Bukvalno. Sad to treba da se angažuješ oko mašina, oko... Pošto orahu, recimo, konkretno, to je najskuplje od svega, ta protivgradna odbrana. On se sam brani. Znači, nema potrebe za tom protivgradnom odbranom. Znači, to je kap po kap, ono, navodnjavanje, to je bilo malo mrcanje dok se to sve organizovalo, pa da ti to sve zaštitiš, pa da kupiš dve jedne velike životinje u obliku šarplaninaca da niko ne video može nadzor. Da priđe. To ti kaže video nadzor i svašta nešto. Tako da se, što se toga tiče, ja, to je sve što znam. Kad se sadi, kad se bere, kad se to ne zna. Samo kažem, jel? Je li tačno da se ne smije biti ispod oraha kad grmi? To su meni ko malom uvijek govorili, bježe od oraha. Ne znam stvarno. A dobro, koga inače Tijana voli da sluša, osim muža, naravno? Njega najviše. A i on mene. Pa eto šta ću to. Koga voli? Koga volim da slušam? Da. Misliš, čiju kritiku volim da slušam? Pa prije bih rekao koga voliš čuti onako, čiji mili glas voliš čuti?
Kad peva? Da. Moju sestru. Moju sestru, ne stvarno, nije što je moja, ali je jedinstvena. Mislim, ona je meni najbolja pevačica svih vremena. Tamaru volim da slušam, volim da odem na nastup Marije Šerifović. Nju volim da slušam. Ne znam, volim Jelenu Tomašević. Ona mi je drugarica, nju moram da volim. Šalim se. A dje niješ? Dje ne naopak. Volim Dinu Merlina. Volim i njega da slušam. Kad Hadžija omađija publiku, pa se gledaju ovako njega kao utitan. Volim njega na sceni. Ljubi, ljubi do vijeka, nedavno si objavila tu pjesmu i evo, malo možemo i pogledati. A da mi kažeš kako je zapravo nastala ova pjesma? Evo, sad ću sve da ti ispričam, hoćeš dok ide snimak ili... Izrežiraj me. A, odpustili smo spot, divno. Dušan Petrović je režirao. Kako je došlo do toga da se snimi ta pesma, sasvim slučajno. I pored toga što ja tvrdim da apsolutno ništa nije slučajno, desilo se to da je moj dugogodišnji prijatelj i saradnik sada već, Amir Alić, Sarajeva, Džan, me pozvao 2 meseca pre izbora za pesmu Eurovizije i rekao, Kiko, sram te bilo, svi pjevaju na Beoviziji, samo ti ne pjevaš. Korkovan, svi pjevaju. Kaže, pjeva Goca Tržan, Ana Stanić, pjeva Aca Lukas, pjeva Zoe Kida, pjeva, ne znam, ovaj, onaj. Rekao, dobro, Kiko, nisam se prijavila. Nije kasno, Kiko, zovi, vidi da li možda se prijavim. Ne mogu da se prijavim, gotovo je sve, čim je to izašlo sada, ćao, auf, vidi. Samo ti zovi, vidi ko sve pjeva. Rekao, aj mi pošalji link. Ja na link vidim Leontinovu, Komanović pisala pesmu. Kome ona napisala pesmu? Stefan Zdravković, izvesni princ od Vranje. Zove, a meni ne bi teško. Leontina, šta ima, brale? Dobro, ovo, ono. Rekao, odakle, rekao Stefan Zdravković. Pa zvao me, zvali su me iz RTS-a, zvao me taj mladi lik i kao treba mu pesma i ja sam njemu dala tu pesmu. Rekao, što njemu, što meni nisi dala? Pa ti si rekla da nemaš, ono, interesa nekog da se prijavljuješ na Beoviziji, da pevaš na festivalu i ja sam nešto bilo u fazonu, zašto da ne on? Dobro, rekao, nek smo zdravi. Šta je tu je? Zovem ja urednicu zabavnog programa. Ona poludela, znači pobesnela. Baš lepo što si sevila kad je konkurs završen, sad će te ubijem otprilike. Moli Boga da neko odustane. Kako da neko odustane? Pa neko od izvođača, onda je autor... Može, ima prava, da odabere drugog izvođača i da taj tekst prilagodi tom drugom izvođaču. Aha, divno. Čekat ću. Nikakav problem, uključi ja moju Luču. Ovo ne znam da li znaš šta je. Dobro. I krenu da mantram. Što bi bilo divno da neko odustane? To bi bilo super da neko odustane sad. Fenomenalno. I ja uletim, imam još 2,5 meseca. Lepo snimim spot. I krenem da maštam. Zovnem Džana i rekao, znaš šta, ako bude, ti ćeš, rekao, da organizuješ, da osmisliš ceo nastup, ceo performans. Znam samo da hoću da imam crveno odelo. Ništa me drugo ne zanima. Ostalo vi sve osmišljavajte. Vi radite svoj posao, jer ja kad angažujem da li je to u pitanju frizer, šminker, reditelj, on zna svoj posao i ne mešam se. Jer sam njega odabrala da on to završi, jel tako? I mantram ja, mantram, to traje neka 3 dana. Zove mene Leontina posle 3 dana i kaže... Odustao je Stefan Zdravković. Ma nemoj, stvarno! Divna jedna topla ljudska priča, žao mi je, rekao stvarno što je odustao. Znaš šta, ja sam napravila ženski tekst. Super, pošalji. Capa, mi za 2-3 dana snimimo sve, uradimo spot. Sve ostale istorije. Tako da ja uopšte nisam bila u planu. Lijepo te slušaš. A ovo je, znaš šta je Šumanova rezonanca?
neki dan sam vidio nešto slično kod naše drugarice, ali to je nešto kao svjež zrak joj pravi nešto. Tepterova onaj, da. Nešto, da. Znam, to malo kraće. Ovo je Luča. Čito si Njegoš. Si glumac. Pa, da. Čito si Gorski vijenac. Da, kako ne. Morao si da čitaš. Luča kao svetlost. Luča mikrokozma. T kao Tesla. A 8 je nebitno. Luča T8 se zove uređaj koji radi na frekvenciji Zemlje. 7,83. Zašto mi svi kad odemo negde u prirodu imamo potrebu da se izuljemo, da hodamo bosi po... Da legnemo. Da se uzemljimo. E, ovaj uređaj radi na toj frekvenciji, stalno. Kad god se uključi. I živa stvar je. Vrlo, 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 vrlo dobra stvar. Koja je život u balansu, ajde tako nazovem. Evo, da, i možemo slobodno reći sada i svim našim dragim gledateljima, koji niste u prilici da odete često do neke livade, da legnete, da odmorite, da zaista osjetite zemlju pod sobom, možda za početak da... Da. Ali ja uvek ponavljam da treba ići u prirodu i čuvati. Hoće da me izreže, kažu, dugo. Dugo do veka. Tijana, zaista te divno slušati. Ja bih te mogao slušati danima. Ali nemamo vremena. Imamo vremena, ali nam sada slijedi jedna nova pjesma. Da nam ti jaka maze i kako. A može, može, što da ne. Momci su, inače su divni momci. Pozdravim ih jednim najboljim aplauzom. Momci su bili u fazonu, mi smo spremili jednu makedonsku, dobro rekao, ali u Bosni i Hercegovini smo, u Sarajevu smo, što ja ne bi otpevala neku sevdalinku. Ali ja imam užasan problem kad su sevdalinke u pitanju, bojim se da pevam sevdalinku u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će jednog dana biti prilike, ako ništa, da dođem da otresam mora. Može, ali može. Da zajedno, znači što ima posto. Da zajedno nešto radimo, sigurno. Ajde, što da ne. A ne brini me, ne brini me zovnutu u poljoprivredne poslove. Ja sam ti također na selo rođen, dosta toga znam raditi. Neće mi biti vrsko. Dragi naši gledatelji, sa nama je danas bila naša draga Tijana Dapčević, ali još, naravno, neće otići. Tijana, za početak... Mi ovdje imamo jednu knjigu, dakle knjiga utisaka u koju se svi naši gosti upisuju. Možeš nešto napisati, nacrtati, ostaviti poruku ekipi koja realizuje ovaj program. Svi vi, dragi gledatelji, koji ste od početka sa nama, evo danas ću još jednom ponoviti. Ova knjiga također će se naći na aukciji koja će biti organizovana u posljednjim epizodama ovog serijala. Aukcija u kojoj ćemo prodavati sve predmete koji donose naši dragi gosti u ovaj studio. Sav novac prikupljen na tim aukcijama zapravo bit će preusmjeren humanitarnoj organizaciji Pomozi Ba, kako bi mogli da pomognu najugroženije u Bosni i Hercegovini. Dok Tijana se upisuje u našu knjigu utisaka, ovdje kod mene u ruci je i prvi CD koji je Tijana ikad izdala. Dakle, ikad. Pa jeste ikad. Ne, ikad. Prvi CD. Također, moći ćete ga, svi vi, dragi gledatelji, ćete moći učestvovati u ovoj aukciji i naši gosti koji budu sa nama u studiju. Prvi CD koji je izdala Tijana biće također, evo rekao sam, na toj aukciji. Sada ćemo vidjeti što je to točno napisala naša Tijana u ovu knjigu. U ovoj knjizi utisaka, pored potpisa, autograma naših gostiju, bit će slike sa našim gostima iz ovog studija. Ja ću sada naglas, jako ti je dobar rukopis, tako da nije me strah. Dragi moji, bilo mi je čarobno, isto kao kod kuće. Hvala vam. Jedva čekam opet. Eto, mislim da kako ti momentum znaš pogoditi, to je nevjerovatno. Dragi gledatelji, kogod dođe u, kako bi rekao, posjed ove knjige, bit će sretan čovjek, ja vam garantiram. Također, tu je i CD od naše Tijane, a sada vas, dragi gledatelji, ću zamoliti, odite par minuta, odmorite uz marketing i onda se vratite. Jer mora ova televizija od nečeg da živi. Idemo marketing! Idemo marketing! Marketing! Lejla! Voda ljubavi! Pozdravlje! Samo ljubav! Nisi je nikada pomenuo u emisiji, a ne bilo loše. Živjela, Lejla! Eto tako, živjeli. Marketing!
Dragi naši gledatelji, dobrodošli vi nazad u naš studio Bez teških tema. Sa nama je evo još uvijek tu naša draga Tijana Dapčević. Tijana, da li si ti aktivna na društvenim mrežama? Moram. Moram da budem aktivna. Koliko je zapravo jer 21. vek potrebno danas zvijezdama? Pa znaš kako, meni konkretno Instagram mi dosta pomaže u poslu. Facebook sam obrisala. Mislim, imala sam svoj profil koji se zvao Jagodinka Simonović, ali sam ga pre dve godine obrisala kad su počeli svi da pametuju vezano za ovu pandemiju koja je sva sreća iza nas. Instagram, pa znaš šta, da mi nije bilo tog Instagrama u poslednje dve godine, jer ja između ostalog i živim od Instagrama. Tako da, ali imam limit. Ne znam da li znaš za fazon da imaš limit. Na telefonu možeš da staviš limit, sati 15 minuta, jer tebi toliko vremena treba dnevno da vidiš ko je šta okačio, da okačiš story, da okačiš story i da okačiš recimo lupan post ili reels i to ti je to toliko vremena. I onda te telefon te obavesti, your time is expired. Mene obavještavaju iz režije, da. Čuva se vjerovatno za društvenu mrežu TikTok. Čula sam, imam Vuka Dapčevića u kući koji mi je isto limitiran TikTok. E, dobro, mi u svakoj epizodi izaberemo nekoliko videoklipova sa TikToka, da pa evo da ih zajedno ajde. S tobom pogledamo. Su TikTok trendovi. Njega učiteljica biologije pitala šta ima u ćeliji? Da li ja rekao kaj u ćeliji ima Amidža, Dajđa i Babo? Jeboma! Hasane, imaš školu ti? Imam školu. A znaš pisat? Znam. Dobro. A čitat? Ne znam. Jackpot! Pricey! Pricey! Sianara! Sianara! Pili? Pili Pimpini! Pili Pimpini! Pili Pimpini! Imate li posla? Idem neki kredit da završim, ako Bog da jaki doću, makar gume da napumpam! Genijalno! Genijalno. Eto, mi ti, Tijana, uzmijemo malo u mrežu, tamo malo se zaravimo. Ako neka, ima svega na TikToku, svašta nešto, možda hvala se nađe ti. On hvala mi super puno. Za ćeliju, ovo mi hvala ti puno što si nam došla. Ne znam, voliš li, piješ li kavu? Kafu, kako god. Pijem i kavu, i kahvu, i kavu. A evo, vala, malo kahve, ponesemo svojima. Pa kad odijete na plantažu... Ja znam ovu kafu! Pa kako, ne? Da, znam ovu kafu, ova moja drugarica moja koja se nedavno udala. U Sarajevu, moja Tanja. Pa džeće u Sarajevu, draga. Šta fali, našla Dina, znaš kako se vole. Ona mi kupi ovu zlatnu džezvu redovno. Jo, hvala. Hvala tebi što si bila naša gošća. Nadam se da će biti prilike da ćemo se još vidjeti i družiti. Da će Bog.